Za sve one koji vole modu i žele da budu u dobrom fazonu, počinje rubrika Lifting Fashion. A mi se nalazimo ispred frizersko-kozmetičkog studija Make Up u Kraljevu i vodimo vas da vidimo šta sve tamo možemo dobiti. Moje zadovoljstvo prvo da predstavim Make Up studiju. Zapravo danas sam ja nekako ulazi PR-a ovog studija. Na veliko zadovoljstvo, da kažem i moje i sugrađana i svi koji su danas bili tu, je što nam je danas jedan sjajan tim došao iz Beograda, predstavnici labioestetik firme koja se bavi negom kose, kože, zapravo profesionalnim šminkom. Tako da danas su tu da nam predstavi svoje proizvode. Ja ne znam da li ste upoznati, ali da, ja bih mogla da kažem da sam upravo našminkana njihovom šminkom. Sad ide naravno druga faza, to je farba. Inače, labioestetik je šminka vrhunskog kvaliteta i ono što je jako bitno za naše gledaoci i za Kraljevčane je što je na našim prostorima prisutna jedino u Beogradu Bobovom salonu i još jednom jako dobrom salonu Milanovcu, pa evo i treća sreća, znači treći grad je Kraljevo. Njihovom kvalitetu ne treba mnogo govoriti, jer njihovo predstavništvo se nalazi u samom srcu Pariza, pored Trifalne kapije, gde se nalazi sav glamur što se tiče mode, što se tiče kozmetike i tako dalje. Sve vrhunske kuće su upravo tu. Imamo make-up i skincare. U zapadnoj Evropi je tendencija da se više počinje sa skincare-om, zato što je jednostavno nega kože prioritet u zapadnoj Evropi. Mi smo kod nas krenuli sa hair care-om, ali ćemo ubrzo raditi i skin care i make up, znači koju smo skoro počeli da radimo. S tim da je make up vrhunskog kvaliteta i izuzetno ide ka profesionalcima, znači neće ga biti u slobodnoj prodaji, kao ni jednog labioestetik preparata uopšte. U make-up studiju, pored tretmana, vrhunskih tretmana za negu kose, možete dobiti i kozmetičke tretmane, možete dobiti usluge depilacije, manikira, šminku profesionalnog šminkera koji radi Bojana Popović, inače vlasnik salona. Eto, pa odatle i ja ovdje u celoj priči. Mogu zaista da se pohvalim sa komplet uslugom od frizerskog, kozmetičkog, masaže, depilacije, manikira, frizure, farbanja, šišanja, feniranja, solarijuma. Zaista to su jedne promotivne cene, a sve u ovom salonu je zaista vrhunsko i kvalitetno. A sada ćemo vidjeti šta frizerski tim ovde u make-up kozmetičko-frizerskom salonu ima da predloži za ovu zimu kada je nega kosa u pitanju. Kada je nega kosa u pitanju, labioestetik preparati, vrhunski preparati svetske firme čije središte u Parizu. Nešto s čim ćemo se tek upoznavati, ne bi sada ništa više o tome. Kompletna nega, finish, styling, sve, koloracija, znači labioestetik ima sve. Moj neki lični stav o tome je da treba forsirati što prirodnije, što više volumena, ništa tanjeno, znači akcenat na volumen, sjaj, svežinu i da kosa izgleda zdravo. Onda je lepa, moderna i kada je duga i kada je kratka, od boja. Forsiranje tih nekih modnih šišanja, ovakvih, onakvih, ja volim, mislim da je i moda, da, sigurno sada se mnogo više forsira duga kosa. To nešto koja boja, što se boja tamnija? Kesten, bakar, crvenkasto, malo, ali više bakar kesten. Bioestetik, ako se baziramo konkretno na nezi kose, znači, to su polufarmaceutski, ajde da kažemo, proizvodi, zato što se oni bave svim aspektima kose i samog skalpa glave. Znači vi imate, možete sve probleme da rešite sa određenim preparatima koji se nalaze u kolekciji labioestetika. Salon make-up se nalazi u ulici Cara Lazara, 67, tržni centar, City Passage.